Pripremila sam 2 kg paprika i sada idem da ih operem i očistim od peteljke i semena. Paprike sam očistila i sada ću paprike osušiti. Možete ih ovako osušiti sa krpom ili ostaviti da se one postepeno same osuše. Zatim ovako osušene paprike ređam u pleh koji sam obložila papirom za pečenje, a pre toga uključite rernu da se dobro zagreje na 200 stepeni. I sada paprike nosim u prethodno zagrejanu rernu na 200 stepeni. I sada paprike stavljam u rernu, bliže gornjem grejaču i temperaturu pojačavam na 250 stepeni i pečem ih 10 minuta. I evo nakon 10 minuta pečenja paprike izgledaju ovako, samo su malo ovako pecnute i treba da omekšaju. I sada ću ih staviti u šerpu. Paprike ću poklopiti s poklopcem i ostaviti ovako još pola sata da odstoje da lepo omekšaju. Dok paprike stoje, iseckat ću jednu glavicu belog luka, ovako na listiće. Iseckala sam beli luk i sada ću iseckati 2 vezice peršuna. Iseckala sam peršun i beli luk i sada ću pripremiti preliv. U jednu šerpu sipat ću 2 litre vode. U vodu dodajem 4 kašike soli i 400 ml 9% sirćeta. Pa ću ovo sve promešati. Pripremila sam tegle i sada u svaku teglu stavit ću po par zrna bibera. I sada ćemo ređati paprike u tegle. Ovako pritisnete i sabijate. Ćemo staviti još jednu. Zatim stavimo belog luka, peršuna i onda opet stavljamo papriku i tako ređamo sve redom dok ne napunimo teglu. Opet malo belog luka, malo peršuna, pa paprika. Opet odozgo malo belog luka, malo peršuna i ovako treba da izgleda tegla. I punimo ovako sve tegle. Sada ću obrisati vrhove tegli. I sada ću svaku teglu napuniti sa prelivom. I sada ću zatvoriti tegle sa čistim i novim poklopcima. I ovako pripremljene tegle odnosim u hladnu rernu, uključujem rernu na 90 stepeni i ostavit ću da se pasterizuje 90 minuta. Nakon toga isključite rernu i ostavite da se postepeno ohladi u rerni. I evo kada su se tegle ohladile u rerni, sada ih nosim na tamno i hladno mesto da čekaju zimu.
Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Ovdje imam 3 kg opranih paprika i prvo što ću raditi, poređat ću ih u pleh da se ispeku. I ovako pripremljene paprike nosim u prethodno zagrejanu rernu na 200 stepeni da se peku. Paprike stavljam u rernu, rešetku sam digla bliže gornjim grejačima. Stavljam da se peče, uključujem rernu na 250 stepeni i pečem 20 minuta. Sada ću iseckati 2 očišćene glavice belog luka. Iseckat ću ovako na listiće. I evo nakon 20 minuta pečenja kako izgleda paprika. Sa jedne strane se zapekla, sada ću je okrenuti na drugu stranu i nosim istu u rernu jedno 5 minuta da se lepo zapeku i sa druge strane. Okrenula sam paprike i vraćam ih u rernu na 5 minuta da se zapeku. I evo nakon dodatnih 5 minuta pečenja kako izgledaju paprike i sada ću ih staviti u šerpu. I paprike ću sada poklopiti sa poklopcem i ostaviti tako da se potpare i ohlade da mogu lakše da se oljušte. I evo paprika se ohladila i sada ću je oljuštiti. Skinut ću ljusku, vidite kako se sad to lagano sve skida. I peteljku. Taman će izaći i seme i ovako očišćenu papriku stavljam u jednu činiju. I tako ćemo očistiti sve paprike. I evo očistili smo paprike i sada ću ovu tečnu što smo dobili procediti da odvojimo semenke. I evo paprike smo očistili i sada ćemo ih ređati u tegle koje su čiste i oprane. Uzimamo papriku i stavljamo u teglu. Zatim ću staviti malo belog luka. Zatim ređamo papriku. Opet malo belog luka. I tako ću raditi naizmenično dok ne napunim teglu. I evo ovako izgleda kada smo napunili teglu i sada idemo dalje. Punimo sve dok imamo paprike i beli luk. I kada smo napunili tegle, sada dodajem so. Dodat ću po pola kašičice. Vi dodajete po vašem ukusu. Zatim u tegle dodajem po 2 supene kašike 9% sirćeta. Zatim ću sipati sok koji smo procedili, koji nam je ostao od paprike. Uzmite ovako viljušku, malo se pomognite da prođe svuda tečnost. I napunimo tegle. I na kraju ću vrhove tegli premazati sa sirćetom, da se lepo skine i nečistoća i da može lepo da se zatvore poklopci, da lepo nalegnu. I to ćemo odraditi tako svaku teglu.
I na kraju ću tegle zatvoriti sa čistim i novim poklopcima. Sad ću raditi pasterizaciju, za to mi je potrebna šerpa, na dno ću staviti krpu i u šerpu ću poređati tegle. I sipat ćemo vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet i od momenta kada voda proključa kuvaću 30 minuta. I evo, pasterizacija je gotova i sada ćemo izvaditi tegle. I ovako ostavite tegle da se postepeno ohlade i onda ih nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Ispeći ću 5 kg paprika, ovde sam ispekla već 3 kg i ostalo mi je 2 kg koje ću ispeći u rerni. I sada ću paprike poređati u pleh koji sam obložila papirom za pečenje. I paprike nosim u rernu da se peku na 250 stepeni. I paprike sada stavljam u prethodno zagrejanu rernu, ovako bliže gornjim grejačima, da se peku 20 minuta sa obe strane. I evo, nakon 20 minuta pečenja kako izgledaju paprike, evo i sa druge strane su ispečene, i sada ih stavljam u šerpu. Tu ću ih ostaviti da se ohlade, da može lakše da se ljušte. I zatim ću paprike poklopiti i ostaviti da se ohlade. I paprike su se prohladile i sada ćemo ih očistiti. Skinut ćemo ljusku. Vidite kako se to sad lako sve skida. Peteljku i sa druge strane. Raseći na pola i očistiti od semena. I ako ostane neka semenka, nije ništa strašno, dobro je za probavu. I ovako očišćenu papriku stavljamo u činiju. I tako ćemo sve paprike očistiti. Očistila sam paprike i sada ću ih iseći. Ovako na male komadiće. I tako ćemo iseći sve paprike. Isečene paprike stavljam u cediljku da se dodatno odsede i nastavljam dalje sa sečenjem. Iseckaću jednu glavicu belog luka. Iseckala sam beli luk i sad ću iseckati jednu manju vezu peršuna. Isekla sam i peršun i sada će mi trebati sok od jednog limuna. U jedan dublji tiganj sipat ću 100 ml ulja i sačekat ću da se ulje zagreje. Ulje se zagrejalo i spuštam papriku na ulje. I sada ću papriku malo promešati. Dodat ću sada jednu kašiku šećera, jednu kašiku soli, seckani beli luk, peršun, 100 ml 9% sirćeta i sok od jednog limuna. I sve ću ovo promešati. I sada ću papriku poklopiti
i ostaviti ovako da se krčka 10 minuta. I evo nakon 10 minuta krčkanja, kako izgledaju naše paprike. Fantastičnog su ukusa i predivno mirišu. I papriku sipam u tegle koje sam sterilisala u rerni na 100 stepeni 30 minuta. I evo, napunili smo teglu i idemo dalje. Sada ću obrisati vrhove tegle, da poklopci lepo nalegnu i da se lepo zatvore. I zatim ću tegle zatvoriti čistim i novim poklopcima. I zatim ću tegle okrenuti naopako. I ovako pripremljene tegle ostavite da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!